Znači, dobro jutro. Evo da napravim jednu fotku za svoju milu Drago, ona je tako ozbiljna. Postoje jako zbiljno i dobro. Eto i to. Znači, vama uvijek reći dobro jutro, nije mi dobro. Eto, zovemo se Eko obitelj, nije mi dobro. Eto. Ne, nek me plakaš, drugi dan. A dobro, dobro, već pojela si nekaj. Mala paradajza, mala. Da. Ništa, danas je 31. U 9 sati 31.7. Da. U 9 sati smo naručeni kod doktora, znači ide mala sina srca. Što je? U to je EKG, kaže. To je to. Mi imamo još dobrih sati i 20 minuta, tako nešto. Sad vam ide 7 i nešto. Blizu osmice. I tako. Jučer nam je bila sestrična, donesla nam je paradajza, krompira, salate, svašta ničega. Stvarno puno toga. Jer je mala. Vidjeli ste bio kod nje, to će nam isto prikazat. I to je to. Tako da, eto, da, malo je mališa bio u ljevim štofančima, pa smo mi drugi dan za njim i tako. Eto, a danas ujutro idemo na Rebro. Da. A, u petak. U 11.45 idemo na doma. Prvo trebamo već biti. Tako da, u 11.45 imam vježbe. Jeste. I nije gospođa Mjerko, nego je za nam. Da, suza moja, suza moja. Drigo moja jedina. Balac plješćem. Upravo. Pjevaj ti, Ivane, svoje tete fizioterapeuta. Suza moja, suza moja, briga moja, jedin. I tako, eto. Idući vikend, ne ovaj sad, nego tamo 8.9. Dolazi kuma, bit će isto snimljeno na naš kanal, vidjet ćemo koji su njezini programi. Tako da. Javila je da će doći da proslavimo Ivanov rođendan. Da. Sa zakašnjenjima, ali proslavimo rođendan. Da. I da je da i neka dana poklon uzeti. Da. Eto i šef se nešto ljuti. I tako. Što je Ivan? Što si ljuti? Što je ljuti? Ivan, što si ti meni ljutiš? Ne ime mi se ljutiš. Da. Tako da... Da. A u 9.10. mjesecu ćemo vidjeti. Možda se bude išla i za Krapinu, to ćete vidjeti svakako. Da, sine, da. Ajde, malo se smiri sad. Da. Da. I tako. Ide pila. Ajde, da. To je pjevač. To je pjevač. Kaj si ljutiš, Ivane? Makar mi ne ljuti se čovječe. Makar mi ovo nije drago što sam čuo vičer. Od ovega je da tu koronu. Bilo me to zdrmalo. Pa još se ona uvijek negdje vuče. Vuče i da vuče. Da. No.
Ne ide. O, hitno zavija. Ja. Evo ti da. Mio. Da se zbogu. I tako ti kažeš. E, danas će biti super kuvanje. Super kuvanje. Domaća salata. Tijesta imamo od jučer. Ma joj, imamo tijesta da bi mogli ovu kuću. Ne, pa imamo cijelu. Pa znam. Da, tijesta imamo da bi mogli ovu kuću pretvoriti tijesta. U jednu odgledati. To mogla bi, da. Mesa nemamo, ali mogu sad to praviti. Ali stalno mi to meso je zbog. Pa ne, pa kaži. Znači mi možemo ovdje. Da, sin, da. A ona crvena paprika, pa to je tako fino da ne mre biti fino. Bude malo luka stavila, malo pomojza, malo paprike. E. Još nešto slično žuvidu napraviti danas. Ali imaš ti još, tek je ostalo čime, neki saftu, ono, tegle se tako već potrkava po frižideru, ohoho. Ne znam koliko je to, s obzirom da mali s nama jede, to je pa što ne znam, gledaj, ko gleda, ako ne treba to baciti ili nešto, ne znam. Da, mislim da sam zaboravila za taj, da. Mislim da je to kao sataraš bio. A valjda, da, nešto je na toj, na toj bazi. Jel, kako sam zaboravila, tako je ostalo ovoga. No da, a to je bilo ohoho. Kad smo mi bili kod njih. Kad smo mi kod njih bili, ima u četvrtom mjesecu, peti sat. Kaj je dobar? A? Kaj je bila ljubica? Jeli. O, rebro, vi si rebro. Ide bus pored nas, upravo prošao. A na isto dođeš, ideš po poliklin, pješice ili... Ideš s njim, na isto doćiš. Isto ti je kilometraža. Na isto ti to dođe. Ili ovako, ili ono... Da zavisi kako kreneš. Jel' tak je ono? Tako je. Bila je lijepa jesen, a da se negdje može otići. Pa lijepo da se uživa negdje, malo. A sada na neki vikend. Ono, kod Marina je lijepo. Samo kad smo bili u onom Lešću. A i to su budale. Malo veće kalibra. To su mogli nekako dotjera. I lijepo spustiti. Crpiti, Ivane.
ne možemo te sad nositi, sad ću se penjemo uz grijeh. Ivane, smiri se. Ivane, ne. Ajde, dosta je bilo. Znam ja šta hoće. Ivane. Ivane, i sebi. Grijeh je dosta nezgodana, tu je sad treba s tvojim garažem. Ma da. To se tak napravilo to sebi. Čujemo ovdje da si glasan. Ja. Glasno mi ću, ajde smiri se malo. Ne bum se. Da. Ne bum se, glasno ću se. Ne. Ne znam da koliko je pametno da ga nosim. S obzirom da mi stavlja ta nešto za tlak. Ma, bolje nema. Mislim, nosila bi ga vrlo rado, nije mi ni teško, ali sad momentalno nije ovaj... Ajde, 55 bio igra. Ma, nema, si igra, znači ne bi se... Znaš da ti rekao, onaj hitne, koji za epi napad, ako da nemaš dijete i... I to sve kaj... Ne, ne, ovaj brijeg tako nekako. Zezno. Šta buni se oni kad je gore i kad nije. Da. I to je njegova zabava ošto. Pa vamo, da. Ne može mora znat, pa ne može na svaku, na svaku ha-ha biti dignut i nošen. Pa čuj. Mora se joj malo naučiti. A kad smo ga mi tad naučili? Pa. Nismo mi krič. A moramo ga sad odučiti. Jer da će biti teško, ali moramo ga od toga odučiti. A znam. I tako neće nikad prohoditi, bit će stalno ćemo ga nositi. Ićemo dijete od 15 kila nositi. Ne, molim, da pa ne možemo. Pa ne, ako... Jebem ti risa. Ovaj... Kožiš? Pa si ga svi nosakao. I sve, pa ovaj ga hoće nositi, pa ovaj sad, kaj, sad smo svi mi izazvali više štete nego. Da. Čekaj, po... A, dobro, mogla sam povući. A, mogla. Pa kažem ti čekaj, htjela sam ti povući, ali... Tak da ono. Uđi. Svi su ga nasjakali i sve i svašta i onda se to sad nama obija u glavu. Ko i moja mama što kaže, trebate gnjunjati, trebate ovo. Da. Vidiš da Valerija nije ništa govorila, trebate ga gnjunjati, nego da su ga oni malo nosili, spavali, stavili. Ma naravno, pa to tako, to tako je. To su te krave. To su te krave, jer ne? Ja opet nisam ponijela vodu, pa ja sam to, a imam doma ono pol litre bocu. I stalno se tjeram da pijem vode i ne. I svaki put zabravim uz. Hvala. Tako. A dobro, nije. Ne, nije. Mi smo oko 10, kole danas. Ne, zbog tlaka. A znam. I kućine. A znam. Joj. A, da je vruće. Neću ga je sad otiti. Polako ga. A kaži, vidjet ću ti, ja nijem opet da trsim. Pa. I to je... Ništa čuva. Pa ljeto je. Pa ljeto je. I sutra je 1.8. Da. Istina. Sve, sutra je petak. Da.
A kad imam ovog? Ovu, prvog ili drugog? Da. Ima, ja. Dobro, to se sad. Manje više je sve na poravnici, nego jak malo na brdu. Tako da to nije strašno. Joj, teta doktor, vi ćete stradat. Ne kužim šta ima. Gledaj, pa bolnica od bolnice. Mogla ići podzemno. Ali šta su dobro osmislili. Da se ide podzemno. To je dobro i radi pacijenata, ne moraju ući po kiši, po zimi, po ledu. Da, ja se sjećam da su tako mene vukli iznutra po ovome, da. Po bolnici dok, sam, dok su me išli. Samo to tako izgleda, bok to ono, ko hangar. Da je to malo rasvijetli, malo to uredi, to se da puno urediti. Dok su me vozili na snimanja. To se da urediti, no ne jebate, ideš koliko. Ko u ono, u plinsku kapsulu. Da, evo nas kod zelene zgrade. Da, da. A kaj se ljutiš, Ivan? A kaj se ljutiš? A moraš... Ti opet nije po vodi. Da, znam kaj ti nije po vodi. A moraš i ti malo znat da ne možeš uvijek. Imat svoj privatni... krevet koji hoda. Jeste. Eto, ljudi, vidite. Zgrada. I Dudu Varavicu. Da. U koju si odbacio. Pa to u jednu ruku i bolje. Pa dobro, sam joj odbacio, samo sad se malo teže uspava. Ali nije, da se doći sam, uspavivati i smirivati. Ne da će to malo duže trajati, ali ne uži će se ovdje. O, uči, uči. Bez naše intervencije. Ajde. Prijde. Prvi kat je dječja. Da. Pa da eto. Onda sam na nuli.
Ma ne mora biti, danas kad se najedeš, odmorit ćeš se i... Ne, znala sam imat jako veliki problem sa pulsom, na 50 mi je znao pasti. I nikako se nije mogu dignuti. Lak se sredio, a puls nikako da se sredi. Da. A da, mi smo trebali za P. P stiže, ne prvi kat, nego P. Na liftu, zato nam... Mi smo se odrezili. Ide! Ide. Što sam? Ne biće nema. Evo treći lopet, ti kao i ne radi. A to je vjerovatno taj zajedno samo. Ja, mi za kasno imam što bi slavno. Može da ovaj? Evo se došlo ću, opet ovaj koji ne. A stisni P pa ćemo vidjeti ga. Nekak moramo. Ne, ovo je uopće ne radi. Ništa ne radi. Ja ne mogu vjerovati u bolnici. Zašto su kuda su blokirani? Evo ovo je sad super. Ne, drugi kat. Uporno ovaj zadnji dolazi, a nijedan... Ma ako ne, prijavit ćeš sve tu bolnici i ne organizirat. Reći da ti pol sata. Čekuj gotovo, šta si? Evo ga. Ne vjerujem, dobro. Nije baš... Nije vjerujem, to. Ije, sad ovaj... Ajde, ajde. To ti se zove zdravstvo u bolnici i održavanje. To do održavanja ovaj. Ne znam. Koji održava, ne znam koji ih održava. A ti prati su, onda su, one su propale načiste. Ne piše niko. Ko bi to bio glavno. Evo ljudi, konačno smo stigli na pravi kat, vidimo se ja mi pozdrav. Malo podigla glavi. Joj, na kojem? Ovaj, keksi sam pojela, pa sam malo dobro. Malo slano i malo gore. Čekaj da pozdravim svoj sestri. Škaj. Vidimo. Ajmo, sad ćemo vidjeti koji lik. A čuje, gledaj, bolje da su... Ti si šta? S. Šuteren, ali pozove lift neki. Ti za bogatnje. Za kapljicu. Tak. Evo ga. Učitelj je ovo. Učitelj je S, ono, jel? S, ili oni S, super. Ovo je radili dobro. Sada je neće. A? Sada je neće. Čekaj, daj mi zlata malo.
ne održavaju odnosi, nego nekakav nekakva stalna firma je održava. Nema veze, on bi trebalo to. On ima svoj program. Čekaj, on dosta? Ne, pozvao nas je. Mislim na tu. Jel tu izlazimo mi gore? Ne, ne, treći kat je. Dobro. Treći kat. Sad bi ništa. Ja vidjela to. A da, kad u Dubravi sad, ne znam kaj je tamo. KB Dubrava. Da. Tako. Uvijek je malo plakan za vrijeme snimanja. Oči, gled, to je normalno. Čekaj samo. Makar ovo mu je drugi ultrazvuk koji radi. Radili sam ono glavice, jer prije nekaj ne može zatvorila. Fontanela, nekak se to već zove. Znači ćemo probati nekako se provući, da idemo tu po hladu. Da ne idemo po tom. Eto rijekli, mi smo sa pretragom gotovi. Sve je u redu, na kontrolu ne mora dolaziti. Da. To je zapravo, ta kontrola je bila zapravo to sad što smo radili danas pregled, u stvari od toga zato što sam ja kao dijete imala rupicu na srcu. Pa je doktorica... A dobro, to ne znači da ako si ti imala da on... A nema, ali ne, meni se to spontano zatvorilo, ali to smo stalno pregledali, dolito morali pregledala. Ali hvala Bogu, ja sam toga, nisam nikakvih problema imala nikada, tako da... Da. Čuj, moraš o nam ne izreći. Šta a dobro, moraš, da, ali to ne... To ti ne kažem da mora, ali... Pa, ne mora nužno. Da. Ne mora nužno, da. Tako, da. Šta je maček? Dobar mi je, doktor. Ara, dobro, a 10 do 10? Da. A dobro, gledaj, to mora pitat, radi to. A znam, znam da mora, zgodno je simpatično i mišljamo. Da. Ajde ću, evo tamo. A kako ti zvukove Ivane proizvodiš, a? Ko mačak. Veš kripiš. A moram, to i ja ću kripiti. Veš kripiš.
Ja mogu da mogu. To se treba podmazati. Ja, ja. Da, treba. Baš je, Vidite ljudi, kako se brzo pregleda bavi, dođeš ranije i onda si prvi, dođe doktor, onda si opet prvi, i to ti je to. Onda još se otiš iz svoju svetu. A da, vidiš da je sva bila neko u kočinu. Jom, kako si vidiš ono, koliko... Joj... Toliko u kočinu, da... A, Bože mi... Ona je bila... Strah i trepet, ona je glavna sestra na četvrtom odjelu gore. Oj, ona je bila, Bože mi. Ono, samo kad nije uzela mi prolijezi dalje, zderi ga. Bože mi. Dobro da bi ne bi sad kad mi samo pređemo one garaže i ono onda ćemo. O, tamo mi je baš tečko. A moto. Nešto se bio. Rikto, sad ćemo vidjeti šta će biti. Ha? Kažem, nešto se bio rikto, a sad ćemo vidjeti. A dobro, ne, spavi, šta? Za sad još ne. Sad još gleda. Gleda kam ide. Prati kud idem. Treba pratiti. Vrijeme mu je da razgledava malo. Hvala, prema malo neko. Neko će se ositi tim cigareta. Ja sam dala vrnu. Ostaje. Da, da. A da. Da. Ne znam koji te rizole tako blesavo radio, pa to ono, stvarno ako nisi... A čuj, radili si kako si mogli raditi? Jesu, ali to ako nisi stručnjak, tu skršiš dijete, što si rekla tetis. To je tak napravljeno ko sebi ni svome. To je dovoljno. Zabijem taksi. Oni su bezobrazni. Tako se ja sjetim kako su oni drapali narod. E onda kad im je došla konkurencija, onda su ono kao ajmo, idemo spuštati cijene, idemo ovo, idemo ono, nemoj biti, ne znam. Da, ova traka je malo striza. Zranaca, gdje ćeš ti? Vidiš, ovo ti je tu sad najgora varijanta. Dobro, da je kolica prazna, pa... Pa je to okej. Ide, tebe sam je ubrao. Ahem.
sad ću ja doći do tebe, polako. Papir ti je ono što... Ma znam, nego papir onaj... Što sam ga prislala. Ma nema veze, daj. Da, nema veze. Svi ostavljaju nere, to kaj sad. Vidi se da imaš djete i god. I to ti je to. Vidi se da imaš djete i... To mi je drago što je ultrazvuk srca pokazao da je sve u redu. Oho! Oho! A to je što je to? Da, da. Da, da ima nešto. Kašljalica mala. Da. Da? Kašljava, kašljava. Ja sam mislila da će tu doš stari gospodin. Ja sam mislila ono kad uletio u sobu, rekao to je neki tehničar, neki taj koji pali njima filtera, ono. Da. O, kako fino miriši nešto. Da. O, sad ćemo i mi imamo brdo mrana. Pa ćemo i mi. Tako je, pozdraviti njega. Reci, makni se da prođem. Ljudi valjda više spavaju ova vrućina ih je izubijala. Pa zaboravim da mora krenuti do snijega. A, da. Ovi tu nema, zato ovaj. Se pali, gasi, ovaj mi se ubiju. Sad ćemo tu preći. Ne moram gore, preći sve. Joj, naranđa, te auto. Nisam ga vidio tako već 100 godina. Sve je bojao sam naranđa. Tak da on. Buć, buć. Buć, buć, da. Baš, buć, buć. Mali pućko. Mali pućko. Mali, mali, mali pućko. Pa kad vole puno jesti. Dva paradajza. Ajde, ajde. Ali ne bih mladila ako smo ovako, sa ovim, nekje da sam, nek se najim neku ne učiti, ovoga, za paradajz, na opus paradajza. Pa onda ću mi drugi put raditi. Sa svim, sa začinjati. Da. A možeš. Tu ćemo sad treći. Sada da imam polne strane, ne moramo više one da ustavljamo. Evo.
33. Ajmo. Ne, 226, ja rekao 226, ja no, 226. Krivo si vidio. Ma ne, mi znam kad je s ove strane. Dobro. Hoćeš ga staviti? Dobro. A sad mislim da neko od... Dobro, tako bo. Pa čak mogu ići do kuće. Skoro do kuće nositi, mogu do gore. Dobro. Dobro. Kako vi kažete? Je. A rano jutro pa već. A rano jutro pa već ovako prži. A šta će onda tek biti oko 12? Vjetrić malo puše, pirka pa onda je, ajde, malo izdržljivije. Da. A istina, da. Pa dobro da smo mi rano prije na ručku. Ma ja mislim da ovi gledaju po godištu djeteta. Da. Po preračunavanju. I to je to. E, tu je sad lijepi flaz. Tu je sad lijepa uzmanica. I ovo ti najbolje, odeš na rebra, povučeš sve u jednom potezu i zdravo doviđenje. Ono ti liftovi njihovi, pa ja to ne kužim da to niko više ne održava i taj domar i to pa. I sad dobro, mi smo imali vremena, ali šta oni koji su iz daljnjih gradova i negdje i ovako žure se i ne znam. A neko to ni ne mora zna da je do njihovog. Mi smo praktički i susjedi sa rebrom. Da. Ali kad gledaš, neko ko dolazi iz Gorice, ne znam otkud. I Zaprešić, a kudle, i eto to. Ne znam, kažem. Tata i mama s onom curom što su preko puta nas. Oni su mogla... A može bi, da. Može bi. Da čekaj. E, oni su smotani. Ona se obukla, opće nema okusa u oblačenju. Ne, to... Jača ženska, Bože dragi. Oblaci duge hvaće i gotovo. Šta se oblačiš ko fizički car, 15 godina. A to je sad, znaš, oni tjeraju in, ono, sad ima djete, mora tjerat in i to, ono, ne znam.
ali znaš i kak se dolazi. A gledaj, znaš. U bolnicu obučen. U bolnicu mi dolaziš obučen ponad kada. Kako da si na moru u šetnju. Oni dolaze ono, ne izvolite. I tako nešto ono. A dobro, bila je pristojno zatvorena. Obleka, ma je, ali kužiš. Ma kratke hlačice mi baš nam spadaju na bolnicu. Pa čuj. A tata kak je tek bio smrtan. Kak je prekopala ona kolica, pa to prosvjetno vidim. A ne znam. A drugo dijete već imaju, pa to treba i cijeka polom. Ja znam kad mi ako budemo imali drugo dijete, onda je već sve razrađeno. Diš, kak, kud, kako, zbog čega, radi čega. Tako da ono. Pa gdje onda to sve? Ono. Ha? Sad kad smo još na ravno. Da ne bi poslije bilo. Bilo to ovdje. Bilo to ovdje. Tom glavicom dole. I tako. Da ne bubne u ovu. Ma da. Ništa. Zapravo ne oštro, nego tvrdo. Eto ljudeki, mi ćemo se ovdje oprostiti s vama, eto petak, ili još imamo jedan video koji smo ja i John jučer uzeli jedan dio elektronike, vidjet ćete o čemu se radi i kako i što, to će nam jako puno pomagati kad radimo prezentacije na stolu ili nekako druženje imamo ili tako nešto slično da imamo naravno jedan mali mini stativ koji se da podizati i spuštati, vidjet ćete sve, evo vidjet ćemo možda danas popodne to riješimo pa ćete vidjeti to ako ne onda u drugim narednim danima i eto. Za par dana bi možda trebalo 2-3 dana stići onaj drugi dio, ono panda bi trebala stići ono stolica. Da, to ćete i to vidjeti. Da, vidjet ćete i to. Tako da, eto. Da, da što ste spomenula, oni su nam se ispričali, ja sam trošku poslali sve. Mislim, ali meni nikako, zna, ali meni nikako nije jasno, gledaj. Da se ja nisam obratio i to. Mislim, ajmo realno biti, kad šalješ nekome nešto za tu cijenu, onda pa moraš, malo treba ipak više voditi o tome računa. Nije, 50 eura nije malo. Da. Uglavnom, evo, mi se tu opraštamo polako od vas. Da. To je to za ovaj video. Da. Šerajte, lajkajte, preporučite, dijelite nas. Da. Dalje i komentirati više ne možete, to da napomenemo,
A sve ovo drugo kaj moja supruga rekla. Komentirajte Unbox ako. Da. Ako hoćete možete Unbox ako imate. Instagram, ali kaže. I to je to. Da. Eto. Do sljedećeg videa, da. Doviđenja. Da. Vidimo se. Do slušanja i do gledanja. Da. Pozdrav. Pozdrav.